Da ste čuli za knjigu Devojčice sa jačih polja? Čuo neko. Živele peto izdanje. I u vašoj biblioteci imate, ovo su sve knjige iz vaše biblioteke. Mnogo puta sam dobio preko Facebooka poruku i kaže, pročitao sam knjigu Ekstraje i tako dalje. I onda sam odlučio da ako sam vi stupio od toga da vas malo upoznam sa knjigama, da vas malo zadovoljim i da posle pročitate za knjige. Dobro. E, sad ću vam prikazati ono što obično i vaš uzrast, vi ste 7. razred, ili 6, što obično čita. Vidite, za ovu knjigu 6,5 najboljih muvanja od postanka sveta dobio sam zlatno Dositejevo pero. To je najveći žiri na svetu. Verovali ne, ušao je Guinnessovu knjigu rekorda. Zamislite vi sada 300 ovakve kao što ste vi čitaju knjige. Možete zamisliti, ne možete zamisliti. Gde da nađu 300 deca da čitaju knjigu, to je previše, tako? E, oni su odlučili sa srednjom ocenom 4,96 da je ova najbolja knjiga. 6,5 najboljih muvanja od postanka sveta, 6 muvanja su vaša muvanja, a ovo pola muvanja to je kad sam ja bio mali pa sam muvao. Ali zašto pola muvanja? Zato što sam ja bio tako smotan da ja ne mogu da stanem u celu muvu. Znate? Onda sam nazvao knjigu 6,5 najboljih muvanja. Za ovu knjigu meni pobeda za bilo šta, nagrađen sam Malim princom. To je jugoslovenska nagrada. Retki su ovde koji znaju šta je Jugoslavija. Ko zna šta je Jugoslavija? Da, da, da. Kako šta je Jugoslavija? Daj mi da me nervirate. Uglavnom, meni je pobeda za bilo šta je dobio tu veliku nagradu, Mali princ, i krenut ćemo sa tom knjigom. Samo što, znate, ja kada radim prezentaciju, promociju, kada razgovaram sa decom, uvijek kažem glumca, znate. Tako da ćete se sad pojaviti ovde, ovde mi treba jedan dečak koji ide na rođendan, evo našao sam, doći. Šta je, ono, sada, aj malo kosmo popijemo, koliko kosmo, tako malo se zavim, malo lato tu, ne, tako malo, e, dobro. Pazi ovako, ovde su vrata. Ajme, mene da ja šupu vrata, gledaj čarac, imaš pozivnicu za rođendan, imaš pozivnicu za rođendan. Imaš pozivnicu za rođendan. Evo tu u džepu stoji pozivnica za rođendan. Ovdje ti je zvonce. Šta radiš? Zvon. Ajde, zvoni. Evo, čekaj, čekaj. Jel ovdje u Pirotu, kad idete na rođendan, ima neki poklon? Ima. A gde ti poklon? Mama. Ajde, znači kesa. Šta imaš u kesi? Šta imaš u kesi? Knjigu. Ko poklon je bre knjigu za rođendan, daj nešto normalnije, bre Devojčice, dolaziš u rođendan. Šta? Papir. Šta se da prahem? Znači, bravo si tu, drži kesu. Drži kesu. Zvoni. Nima. Nima. Evo ti Devojčica, ovdje gledaj kako je lepa. Tu ti Devojčica, šta treba da kažeš? Šuti ti bre tamo. Šta kažeš? Srećan rođendan. Kako kao, ako kaže srećan rođendan? Šta? Šta? Zajedno vidimo mi to, ispržiš ruku. Pa ne stavu, gdje se na vladnom rodupiru? Zavisi neko dođe vam na vlasti i kaže steci me. Na se to liči. Stis nije bez ruku. Stis nije bez ruku. Šta sad dalje? Je li joj ćeš? E, ovi sad počeo da se ljupio, poklju ne da. Ne da se! Evo sad nije spustio.